Gospodine Kostiću, videli smo da je sinoć gazela osvetljena. Dakle, možemo li reći da su radovi već završeni i šta se još čeka? Tako je, radovi su praktično završeni što se tiče konstrukcije, rasvete i svih onih radova koji su bili predmet ugovora. Ostalo je da se uradi samo još na ovoj nizvodnoj pešačkoj stazi završna obloga za koju je potrebno malo toplije vreme. Ja sam siguran da će danas ili sutra i to biti potpuno završeno i da će most biti predat našim sugrađanima na korišćenje. Ono što je interesantno, mogli ste da vidite, juče smo pokrenuli i dekorativnu LED diodnu rasvetu. Most izgleda poprilično neobično, za mene dosta lepo i potrudit ćemo se da, koliko je u našoj mogućnosti već naredne godine, nešto slično uradimo sa Ljubavnim mostom koji takođe može uz neku rasvetu da poprime neku drugu dimenziju i da izgleda mnogo pristojnije, lepše i naravno osvetljenije. Postavljena je zaista moderna rasveta na mostu Gazela. Ograda je plava, pa se stiče utisak da su tu kombinacije svetla, nešto belo, plavo. Na kraju, nadam se da će naši sugrađani izaći da pogledaju to. Može se reći da i u okviru i u sklopu rasvete vezano za Novu godinu, eto, dobili smo jedan osvetljen most kojih zaista nema puno u Srbiji.